Majmun i delfin. Mornari, putujući po moru, stigoše nedaleko od grada Atine. Vodili su sa sobom majmuna. Iznenada se podiže jaka bura, pa se brod prevrnu i potonu. Mornari se spasu plivajući, a majmun se počne daviti. Videći majmuna i pomislivši da je to čovek, jedan delfin dopliva do njega, stavi ga na svoja leđa i ponese ka obali. Plivajući, zapita majmuna ko je i odakle je. Majmun odgovori da je iz Atine i da je plemenitog roda. Delfin ga upita da li poznaje Pirej, a tako se zove poznato pristanište u Atini. Pirej! Uzviknu lakomisleni majmun, neznalica. Poznajem Pireja, kako da ne? On je moj rođak. Jeli, reče delfin, blago tebi čudni stvore. Za malo se nisi udavio, a ipak lažeš. Dođi mi da te ponovo bacim u vodu, kad tebe ni pogibija ne može naučiti da voliš istinu.